da je tako Bjelaštica pokazuje svoj historijat, da je ovo jedna od najsmrtonosnijih planina na Balkanu. O tome je možda malo više gore kod spomenika. Jelena, ako imaš, pa imaš, šta reći, evo pozdravim. Evo da vas sve pozdravim, da vam se zahvalim što smo evo i ove godine u velikom broju, iako prognoza je ovakva kakva jeste, da obeležimo ovaj dan. Zamolila bih vas, s obzirom da je ovako vreme, a gore nas sigurno čeka još i lošije, da se ne razvlačimo, da mi ćemo gledati, znači nas četvoro, da držimo kolonu, da ne ostajete nigde van kolone, van grupe i posebno gore kako budemo išli, kako budemo ulazili u oblak, očekujte, znači gore će preći u snijeg i imat ćemo po prognozi jake udare vetra, znači da se tu ne rastežemo, da gore što pre izađemo, a ti reći. Samo pitanje, je li ćemo imati da mogućnosti dosta u observatoriju ili ne? Ulaz nećemo imati, to je nažalost od jednih isto nesređenih situacija kao prilaz ovdje. Jedino u slučaju baš ne daj Bože, izaćemo na observatoriju, odmah ćemo ići ka spomeniku ako uslovi budu dozvolili. Stvari, ako nam uslovi budu dozvolili da budemo dotle izašli, ako ne, onda ćemo oni vodiči nek izađu, nek položi vijenac, to je sigurnost na prvom mjestu. Prostorija nismo zvali, niko se nije javljao, vjetno sam dobio informaciju da je ona zaključana, da ne želi imati nikakve goste. Ja inače to prostorija od meteoroloških centra.